U poslednjih 24 sata stanje pacijenta i dalje stabilno, on je u blagom poboljšanju u odnosu na jučerašnji dan, kako laboratorijski, tako i radiološki nalazi, njegov klinički nalazi u blagom poboljšanju u odnosu na jučerašnji dan, ali i dalje, naravno, po 24-satnim monitoringom svih osoba i stručnjaka koji brine o njegovom zdravlju. Možete li da nam kažete više informacije o ljudima koji se testiraju, koji su bili u kontaktu sa njim? Juče se pojavila informacija da je 7 medicinara u nekoj vrsti karantina. Pa, apsolutno, epidemiološka služba obrađuje te njegove kontakte, to se misli na tih 7 osoba, to su one osobe koje su ga inicijalno pregledale, ali to nije posao nas kliničara u Kliničkom centru Vojvodine, nego epidemiološke službe koje obrađuje njegove kontakte i svi do sada obrađeni kontakti, koliko god ih je bilo, su negativni. Prvobitno je bila informacija da su bili ti temperaturni skokovi, to je bilo inicijalno razlog zbog čega ste ga ovde prebacili. Da li u tom pogledu sada ste bili za vrlo stanje? Jesu. Da li znamo podatak o tome koliko je ljudi do sada pregledano, a da su bili u kontaktu sa njim? Znam da to nije direktno nešto čime se mi bavimo. Pa to nije direktno čime se mi bavimo, pošto se oni pregledaju različitim ustanovima i različitim nivoima ove zdravstvene zaštite, tako da to ne bih mogla da nam, to epidemiološka služba obrađuje te podatke, ali mi samo imamo podatke za naših pacijenta i za pacijenta u tercijarnoj ustanovi. Koje su te preporuke koje vam stižu od stručnjaka Svetske zdravstvene organizacije, da kažete da ste u konstantnom kontaktu sa njima? Apsolutno. Danas u 12 časova imali smo video konferenciju, mi lekari iz Kliničkog centra Vojvodine koji učestvuju u njegovom lečenju, sa stručnicima Svetske zdravstvene organizacije, kancelarije u Beogradu, kolega sa infektivne klinike u Beogradu, gde smo razmenili iskustve i apsolutno smo čuli najnovije preporuke koje su u Italiji i najnovije iskustve iz Kine, tako da apsolutno nam se sve slaže i oni su jako zadovoljni i oni se nadaju da će nam ovo ostati jedini pacijent. Kako je organizovano funkcionisanje sada klinike za infektivne bolesti u Kliničkom centru gde se on nalazi? Da li su zaštićeni dovoljno drugi pacijenti i kao medicinsko osoblje koje se nazvali? Jeste. Apsolutno osoblje koje učestvuje u lečenju ovog pacijenta koristi ličnu zaštitnu opremu koja je tokom vikenda stigla još i u vanrednim količinama. Imali smo i pre još u vanrednim količinama u Klinički centar Vojvodine. Što se tiče organizacije naše unutrašnje unutar Kliničkog centra, mi smo odmah po prijemu ovog pacijenta imali tu sastanke u upravi, napravili smo jednu strategiju, imamo krizni štab koji pravi plan, tako da smo naravno evakuisali celo odeljenje, tako da je pacijent potpuno zbrinut, on je u izolaciji i nema dodira apsolutno nikakvih ni blizu sa ostalim pacijentima. Profesorka, da li to znači da ćete i vi sa infektivne klinike ići na testiranje? Ne, apsolutno nema nikakvih indikacija, niti kliničkih, niti epidemioloških. Jasno, ali možda se otprilike zna kada bi pacijent mogao da bude pušten, s obzirom da čujemo već 2 dana zaradom da je njemu bolje. To je jako daleko. Pre neki dan smo čuli prozora da se uspešno porodi, daleko smo mi od poraka, polako, korak po korak, na dobrom smo putu, ali zaista prognoze nikakvom trenutku ne možemo da dajemo. Možeš jedno pitanje, čuju se razne glasne ljudi, pričaju, medicinari nemaju opremu, ovo ono, pa se priča da u Novom Sadu, u Kliničkom centru nema dovoljan broj respiratora. Mene bi samo zanimalo, nismo došli od toga da je neko pacijentu potrebno. Pa o broju o kome treba da bude. 20, 30, 100 komada? Pa to prosto nije nešto o čemu treba ovde da pričamo. Pa za ne bi trebalo da se zna broj nekih aparata, da li vam nedostaje ili ne? Ima ko tome vodi računa i država o tome brine. Postoje planovi, neki preraspodaje, tako da apsolutno. Nama je najbitnije da je stanje pacijenta stabilno i da je on u blagom poboljšanju odnosno na prethodni dan. Možete li samo da nam zaokružite, za koliko pacijenata biste vi bili spremni da ih zbrinete ovdje? Koliko god bude trebalo, imamo plan A, plan B, tako da koliko god bude trebalo ćemo zbrinuti. Imamo već korake razrađene. Još samo jedno pitanje, ne znam da će kolege možda još pitati, sad je u sigurnim rukama ovde u Novom Sadu, da li postoji verovatnoća da ga transportujete i dalje ili on ostaje onda ovde? Ne, ne, apsolutno ovde. Kompletan monitoring ima i apsolutno nikuda neće ići odavde. Na ministarstvu zdravlja, na sajtu njihovom je bila informacija da jutros nije bilo testiranih rezultata na ovom novom koronavirusu, 491, ali su negativni. Da li je internet možda nova informacija? Pa ne, to što znamo da novo testiranih i novo pozitivnih nema. Koliko često bi sad eventualno mogli da dobijemo ovakve informacije od vas o stanju pacijenta i koliko je to uopšte neophodno s obzirom da je već nekoliko dana stabilna situacija? Pa da li jednom dnevno, jednom u 2-3 dana? Da, ono čisto da je sa svim zadovoljavajuće. Hvala. Hvala.